I kažem ona jedna, ona previše pišći, jel tako bilo? Pa ona u mene taki glasnik, ja nemam jednog krajnika, a daj Bože da imanem i ovaj drugi, ako ostanem sa sejom, izvodit mi oba. Hoće i meni povadit kako ja ovih govorim. Pa rekao, kako će krupan metar i pol, utak, metar i dvajest, ne znam kako će ipušća. Ko ipuška izavljena, yeah. Tolke je visine da je ko ipuška. Yeah. Da se nije obrio, bila bi u njega dovolim. Pa mi smo tistovi i sad čorapi što ju opleti, pa snusaš, snusaš. I oni se progule, rupa se nađe volišno i oni se sa ovome deru od ostalo. Sami se paraju, je i mi, sve nam se para. Sve gotovo. Haos, urnebes, suze, smijeh, bolovi i grčevi. Tražili ste to? Da, mnogi su tražili da posjetimo Nenu Hajriju i da ponovo snimimo veselu fehadu, a mi smo evo odlučili da ih udružimo. Rezultat je i više nego očekivan. Rezultat je baš onakav kako sam vam nabrojao malo prije. Dakle, neću da dužim sa uvodom, već opustite svoje obraze, namjestite svoja omiljena mjesta i pojačajte tonove do granica tolerancije. Idemo. Jaj, divi! Nema nigdje nikoga, dobro, dojte! Neka ima, kako vidimo? Imamo jaj, pina, me ne treba više niko. Juj, drago, pehada, di, sabra, vidi, moža. Pa tu ti je sve čitava uopšte. Vidla se nas narod hoće. Ja sam tebi doveo konkurenciju. Nama više niko i ne treba, ne mene da prijeti od nas niko. Bujrum! Selam alik! Selam! Kako si mi? Dobro si, Bujrum! Imao Bujruma? Oh, alhamdulillah! Nema šta nema, mene. Hajde vam, ti Ilhan! Da se ogledam stut i nadušajao se sami i sebe. Morat ćeš ti ponite ovo ogledalo sebi, nek ima čiti. Neći mani, a još veći, samo odbijeno. Ti ne bi ništa rada, sam bi se ogledala ko je ovako. Imam roko. Sad djeti se jovat. Ne imam ćer muža, nije, da nam nema ga. Čarova panjuni, ima rekao da ovije žene. Selam, ali i žene, kako ste? Jeste dobro? Gradio, eto, vidi ovo. Ništa, ne diraj, pravit ćemo. Mino, kako si? Hajde, kode, punito li je. Hajrija, kako si, Hajrija? Ja, alhamdulillah, dobra, kako si, Allah te nagrodio, sam Hajrija. Nek si mi se prestalo. Ne bi te poznao da nisi. Ne bi, tačno. Ja išla u goste, malo sam dotirala, telefon javi. Može šta bolan, brže boli, oprimoj se, začeskom. Malo ja. Smanji, nimi je do muzike, brat mi je u bolnici, da želim mu dobro i brže ozdravljenje, on i noj stari. A nije onaj što sam ga upoznao? Nije, ako Bog da, neće on za rodmo biti. Nemoj boj. Jer onaj, ovi je najstariji, e sad, ne daj Bože da je krenulo noš po starini, pa ja bi prvo onda bila u bolnici. A ti si starija od najstarijih brata? Osviha, osviha. Maša. Šta ja znam, ja sam od otuda odmah, dok su me rodili, pojela hurmu, znaš, najzdravije bilo. I mašalo, eto, ha me hurilo, ha ne hurilo i ovako. Mašalo. Moj Boga mi, tako. Fehada, što ima kod tebe? Ništa, dragi sadi, kod mene sve mašala. Ma, jesi naložila, moram ti reći. Moraš bigati od mene. Pa nima, mi, ali vi ovako sabrao drago te voda. Koga? Koki narod. Nije komšija, neće ti pred kameru, stidi. One bi koji je, ali onaj, njima ne daju ljude. A ja, pošto sam budovica i one lete sam sve. Šimca, Boga mi biće. Ko te to zove, reko šadi, Boga mi evo, reko sad, ali izvoni, ja ne, nisam uspjela. Da. Kaže, hoće li oni ići u kuću da malo sa njim, oni ne, sad a buši. Sve mene pitaju kakav je šadi, jel fin, reko, tobe, ja rebi. Ja, sad kako ti mogu reći, i sad što nećete doći da vi vidite, a meni pitaju, je fin. Pitaju, a vama kakav je? Selo mene, kad će ti doći to tata broda, kad će... Sad bio jedan duvli broda, u mene si bio. A nije to prije broda? Nije. Babo broda. Bio Ibrahim dole,
iz Lugovo. Rekao, sjeta, sad će mi doći ovo što nas snimao. Joj, imat ćete šta kazat. Kaže Soli, joj, volio bi da dođe ništa, samo da mu kažem. Jesi ti uvijek takav? Kaže, hoćeš ikad se nasikirat? Mu što ću sikirat? Kaže, da mu kažem kako si Šimcu tila onaj, posla sa mnom u bolnicu, a ti ostala u kuću. A onaj mi je bio pije u Svatoma puškar. Aha. On je, kaže, de ti reci o tome da sam ja najbolji pucu. Pa rekao, kako si krupan, metar i puter, metar i dvajest. On ne znam kako si i pucu. Ko kipuška izavadi. Ja. Tolke visine da je ko kipuška. Ja. Da se nije obrio, bila bi u njega dovolim. Znaš šta, pa ja se nisam danas sam došla te hodi u selo. Nisam joj bila snima. Pa imam Boga. Pa ja. Danas sam došla te hodi u selo, nisam zadugo došla. Ali eto i kiša i sve, da vas Allah nagrodi, to je naš kameraman i ti sve, i šadi i kameraman i sve si, sve što postoji, moš Allah, Allah te nagrodi. Danas nema Nerke sa mnom, upoznala ste Nerku, ja, sad sam poveo ovo kolegu. Yes. Ja viš što ti ovaj kolega nema brode, obriju se ovaj lijep kolega. Fin je moš Allah, ovako samo on ima tri noge ovaj kolega. Posjećao me, posjećao me kad sam ono, iz opštine iđao, dovodila ono, organe da mi snimaju zemlju i toga geometra. Ja, geometra. Ovo me posjećao na ono, kad su snimale, znaš ono, na svaku parcelu metal, jer puno ja imam te parcela. Aman, jore, do 200-300 metara. Sve moraš mi koravati, jel da je ovako? Meni dosta, alhamdulillah. Pa ja dosta, alhamdulillah. Meni je najvažnija parcela onda u kući što ja imam sad, jednu onaj 50 do 60 onih kvadratnih metara u svom stanu. Imam dobre prozore, provirit, balkon da izađem, stepenište. Nisam ti pokazala ogradu što smo snimili. Kad naniđeš, snimit ćeš mi ogradu, napravili mi zelje. Novu. Novu. Ali na očima. Nemoje više će mi sabirat kad neće se nas snimat. Ko ona? Ja. Ona voli mene, hoći kod mi. Rekla je neće bi se zvat Kufa, sad će zvat direkt ime. Fehada. Podlo. Gdje da te pitan kako je njoj pravo ime? Fehada. A ima li R u imenu? Ima. Kako? A? Fer. Nije Ferhada. Nije Ferhada. Fehada? Ja, Fehada. Ovo je sad tebe ozbiljno pitan. Jel nema R u imenu? U dokumentima? Ništa. Fehada. Snimao sam jednu nanu u Nemili. Kaže ima, ne postoji ime bez R. Rekao postoji. Postoji, volane, i to nema ga, Boga me na... To je redak slučaj i to baš u mene dida i to rame dušo sam slušala od svojha da je to direkt ime iz ona prvo jutro kad odeš na sabah za Ramazan. Čućeš da kaže fehadis, znaš ono? Dobro. E, to. Kao jes, hadis. Boga me. Znači, prvo jutro odeš na sabah i znači čuješ gdje izgovora, ta isto ime, isto da me zovne, jel, kleno Sarko, tobe, ore, breko ću se me zovne. Odazoveš se. Hoćemo, kako ju ne bi se odazvala, nema sive, ako se odazovem, ode načeo, jer nisam mu dala. Ima najviše imena u suri, menjamo na ove sve imena. Ja, a pretežno kad ja ukuca, sad pitala svog gadala, gdje ukucaj tetke ime Fehoda? Pretežno su tamo, oni sve, oni znaju šaom, jama sam, znaš, pretežno muško ime, muško imena. Kao Fehad. Ja. I moj svak. Fehad, pa. Ja. I Hajrija, ovdje ima Hajro, Hajrudin. Ja. Ima ja. To, ja. Mene zove i Hajrom, i Hajrijom, i Hajrija, i nima kako mene nadivaju. Ja. Ali eto, ono je najljepše, evo kad ga pročitam ovako. Ali ima puno sad ove godine, znaš, mru, pa sve na onoj zemci, tamo na onim umrlima. Hajrija. Uj, rekao, drogi Allah, u imeli, hoćem biti sami sebe šao, znaš šta, imamo komšinica puno. I sad, ja, meni je najžalije kad ja umrim, kako će one to pretrpiti. Najgore je tu. Onako, teško će im past. Ja, kažem, ja rekao, kad sam tila dole u kuću prić, kažem, rekao, joj, trebam reći Efendiji da ja vi na džami i gori, ono, znaš, kad prišla ja u kuću. Pa rekao da reknije, preselila je Hasičić Hajrija. Kada malo odmori i onda da rekne, ma dole u novu kuću. Ja znaš šta, ono bi se lipa, kaj šta. Mi se iznenadile, sa stidom. Ali eto nije dao mi, moj Šimco, nemoj, kaže Boga, da narod infrak dobiva, kaže, vidi, ono, to bi, kaže, pola sela, pa hej, ali eto, lipe naše komšnice,
Znaš šta, ja sam od ujutra, sad sam sa Solom. Dragi, rekao Sol, za ovo 50 godina, priko 700 je ono su ovdje umrlo, kako sam ja došla. Boga mi, ja sam rekao brojala i dodijalo mi više. Gradić, ja. Ja. I rekao sad mene, ono, ja molim Allaha da im bude tamo fino i da im Allah oprosti, šta ja znam, najgore je, kaže, kad ti sad ne znaš kako je kom je tamo. A oni znaju, samo jedino oni. A mi smo nasikirane, drago, fehoda. Šta ti misliš, da si ti nasikirana? Nikad se o životu ne sikira. Ono, mislim ka... ja ne znam što je se nasikirat. Pa ne znam, nije... A što se sikira, znači? Ja, ništa, sam ma, džaba. Ma ništa, što se, nemam fajdi. Džaba, džaba, ali... E, da ima nešto da se ono, znaš, ja. da će biti, da će živjeti još... Možda jedno 150 godina, možda to života, čeri, nema, ovo je... Nemaš fajdi. Mi smo tistovi i sad čorapi što ih opletiš. Pa ja. Nosaš, nosaš... I oni se progule, rupa se najde, volišno, i oni se sa ovome deru odustu. Tako ti je i sami se paraju, je i mi, sve nam se para. Sve gotovo. Ali ja to crne sada. Jesu. Boga mi sam oplala jednu, Boga mi imao mi počudo. I poslala i halal bilo, znaš, ako i prodao žena, ako i ne prodao halal bilo, kogod obuguće. Mogla si imao, ima, ima bilo možda 40 povari. Pa ja vidi. Ono, ali ja sam poslala da sam nana da će sad i doći, ja bi to, znaš, iznila i ovako da on ponesi tamo. A čekaj, znači ako bude koja podarana kod kuće, mogu ti donijeti? Jo, pa da je zapravo. Da je zakrpi. Ti ja. To ili raspleteš ili kako? Ja, ali eto, znaš šta imam, četvero, petro. Vidio se one vune i biznisa. Pa zato sam ja te sam pitao to. Ja sam to poslala u dug i meni je ta žena iščešljala. I odmah sam ja drugoj preporučila da oprede. Allah je nagradio ovim putem je baš celo mi priju. Ona je ovo oprela sa svojim čovjekom. Pa ja joj se divim što je oprela. Aloha mi, ja, ona kad je meni rekla pošto je mi oprela, ma svaka ti čast, evo tebe čeri, još halal je bilo, neću govorit ništa na kafu. Pa ti si ovo, pa to je bolom bilo ovako buni, pa je svaka ako je to išćešljalo i nije ni valjala ono dobro buna. Boga mi kratka, uska, tanka, svakako. Ona je nju oprelo, vidiš ti, to je dotiralo i valjao sad, eto, pletim, nemam problema. Sio je. A da sam češljala, Boga mi godinu da ono ne bi mogla iščešljati, ono vreću, ja, sve ono onda. I naprest pa onda plest. A sad mi ovo došlo gotovo i sad još sam pletim pomalo, jel ovo ima one te. Fehada, ovdje je s nama. Moja tvoja, Juhana. Tvoja prijateljica. Moja mezimica. Ona, nju najviše volim na svijetu. Ona je kriva bila za nadrak. A kako si sad rekla, sad je, nije više, Nada. Bravo, nije više onaj nadma. Nije. Jeste svi naučili sad da je ružan, jel da? Jesmo. Eto, znači neće se više koristiti. Neće se više koristiti. Gdje mi kaže Fehada, nakon onej priči. Ja. Dobro, bilo više dijelova, ali bilo smo samo jednom kod tebe. Ja. Bilo ovako poslije poziva, poruka. Jes, brate, bilo i poziva, i fini, i poziva je bilo fini, ali je komentara negativni. I ja ovim putem im baku kažem. Hvala im na svemu, i na finim, i na ružnim. Ja sam to tako i očekivala, i tako ti to ide, jel tako? Ne mreš ti narod sad reći, onaj, ti to mene moraš gledat, to je dobro za tebe. Neko kaže da piščim, neko kaže... I bio i toga. Ja. O Bože. I da pišim i da sam i dosadna možda nekome. Ali meni je tako bilo fino. Jes Boga. Čitam ti komentare, ali ja nemam na to ništa. Njima hvala kad oni, jer ima neko normalno da neće reći, noš, ni... A prijetno su fini, zovu me, imala sam jednog iz Sanskog mosta, ja mislim da je on bio od moja četiri noći, zove me momak i kaže, on mene ovako, ja kaže, sam greškom tebe dobiju. Dobro, ako si ti mene greškom dobiju, se joj sjedi moj ovdje. Kaže, on mene, ona, ja sam, sad imam, kaže, ribe, ja sam se tako tebi smiju. Baš si fina žena, zar imao još žena takvi da postoji pozitivni? Rekao ima. E šta se sad trebao? Jednom si pogriješao, ja, je tri noći još. Ja sam, kaže, slobodna. Pa nisam sin, evo ga, kraj mene sidi, kaže onda izvini, nisam ja ovo do toga, ništa. Pa nije shvatio iza ne priče. Čekaj, nije shvatio iza ne priče da si pa, bata žena. Pa, ja mislim da nije shvatio, on meni pita sam li slobodna, on misli veli, haj, on je njoj umro. Ona se voli vezati, zato svači ja. Vidite, vidi, ja znam kako smo kolega i ja otišli, mi smo napunili baterije s tobom.
Pa normalno, je šta, i treba tako. Mi smo otišli, znači, što kako ti kaže, pozitivno. Pa pozitivno, pa tako ti ja. I onda uvijek zovu, neki kažu da im se sviđa, kad će opet, nemoj da ne bi snimala, mi čekamo, svašta je nešto bilo, stvarno je, snimarim na dušu gubit. I ono, a kako ono kaže, naš narod nekima je bilo malo kiselo. Pa kaže, ona jedna napisala, ja ti tam prvi. Prva kad je izašla Lildana epizoda, serija ona, gdje nevjesta s ožiljkom sam tijela. I sad ona, tako se zove u mene serija, nevjesta s ožiljkom. I kažem ona jedna, ona previše pišći, jel tako bilo? Pa bo ona u mene taki glasnik, ja nemam jednog krajnika, a daj Bože da imam mi ovaj drugi, ako ostane sa serijom, izvodit će mi oba. Hoće i meni povadit. Kako ja ovdje govorim. Dobar, Jana, je. Je, lipi moj šemco. Kaže ga, lipi moj šemco. U prvom dijelu neko reče hojro, lipo. Ništa hojro ne govori. Ma ja, bura, hojro. Kaže, ajde meni draga, mi naotkud mene šemco. Nikad mi šemco nije na nakroj pameti bio tobe, jarebi. A valjda sad i mene, ono, znaš, kaže, hoće nam seo nešto, znam, ma neće, reko mene seo, ma lipi moj šemsa, lipo, a u mene seo kad ne gleda u taj snimak. E, upravo to. Zovem ti ja, zove mene Mina, hajde da vidiš, jo sam tamo došla, jojo, dobila sugestiju od sebe. Mene strao sebe. Daj se čorapi, daj sam ja se. Isto da sam ja negdje došla na vlašić. Da si došla s malinje. Pa nemam pojma, rekao, što je ovo drugo, Mina, joj sam ja grozna, rekao, ja to više ne mogu gasine. Isto pođeš je komentar. Hajde, dobro, najdje, čitaju oni mene, ja to nemam ni mobitela, ne znam ja to ništa. Kada naj... I prigledala sam ja, haj, fina mi je neka kopjeća, ako nisam nikog vrijeđala, hvala Bogu, znaš, to mi je nešto najbitnije, da nikog ne uvrijedi. Ja ne znam, jesmo mi išta izbacili za nešto jesmo, kad sam rekla, treba Farida letmo po nozi, kad se rekao da ga pete persu, je rekao da ga letmo po noj nozi. Znači, ćemo opet sa izbaciti. Farid, zbacka, znači me. Kada naj... A ko je ga Farida? Dole, Dudnu, tu komši. Pa eto, on viće per bio kod ono što je persao nogu, pa mu se on svašta, znaš, ono, on je radnik bio, ja. Pa ja, on je radnik, čovjek bio i... I sad on radić, a, nikad ne si. I kaže, persao onaj dole, što je imao koma, rekao, sad ga letmo po ne, kako bude, imam to svi, neki ide, ajde bogatske priče. Nije zna šta je, oni ne zna i sa ono noje, šta je govorio. Ja. I sad kad je neku noć, baš ja ovako isto sidim, 12 i možda i 2-3 minute. Kad ja ugledam rastira, jer ja ne svedim, a reko, no to me ne spava, jer ja sam uvijek kad se zovete to govorit. Ma nisam zar sve nako govorila tobe, jer sve ide mi nam pa ne svašta. Boga mi. Kao, ko profesor? Ko profesor, jes, boga mi. Kaže mašinci, eto reko, moga je opet sad unić ovdje pa da malo popričam onako kad je Sole bio. Kad je Sole, joj da hoće doći, samo da mu reknem. Kad sam opremala šemsu, znaš, doktoru. I sad umrežu u deset ono. I dojde sa Olih, kaže, hajde ono. A ne, ne, ne. Taj ga rekao, sa Olih, Boga ti odvuci, doktor. On i moj Muhammed, on i unuk. Kaže on, pa hajde, šemsa ustade, jadam, ne mera ni maknuti. A ja jedva čekam da oni njega, znaš, uzmu, da ga voze u kola na rudnik, da on ide doktoru. Da trijesam, pometim malo, jer imao tu 20 dana, čovjek nije maku iz kući. I ono, znaš da odahne. Nemoj je hmurat, ne svist. Kaže Saleh, ono, a ti misliš, nešto kaže, mi da ću ga ja, jer ko će? Ti, šta ćeš? Kaže, a ja crknu to smijaj. Kaže, i danas mi on viće, kako se nakon moreš smijati, čovjek samo da, pa ja znam da je se on pola napravio. Znaš da on mene to ražali, nešto, ali mene nešto smiješno. I Boga mi ga Saleh uzio i udeku, odnesoš je i vrati se. Aj, kaže, oprimo i ti, kaže Sanom. Ama nemoj me robe Boži voditi to, ber, sad se nas kira dole u Blanti. Kad mi dole dojde smo moj šimc, odmah oni viće norad. Juj, draga, jer ja šta mu je, šta mu je, njima začudno sad veli, i ja vozim toga čovjeka, na odu da je tu, će to šprt. Juj, ja to sam, ko sam ljus. Ja njega odmah, odmah doktorici. On samo jedan sa one stolice, samo što ovako je ga metni na ono kolica, on odmah posto upade. Pri doktoru. Jeste lohota. Kaže on, šta ovo nisam samo nikad bilo. Rekao, znaš šta je, ja ne znam, rekao, čovjek ne meraju tog sobom, pa haj. Bio za što, ja znam, pravo se razbolio. I Boga mi, oni njega podigoši, daj da krv mu izvadi, kaže da vidi ima koliki mu je šećer, šta ja znam. Joj, traži onu iglu. Pauzi jednu fehada.
Traži iglu, pa nikad mu izvadi. Nisam ispričala, mene hora pomjela, sad ću tebe prekinuti. Gotovo je. I moj šadi, da ja nastavim. I... Zaboravit ću za iglu. I moj šadi, ja ti dojdem ujutru. Minu nazovem, hajde draga Mina, podvamo 700, ne moram spavati od te serije. I Mina ti zamoptali ovdje huda na naranđa ga metne. Se pokrio se organom po glavi, rekao sad gledat me i šut. I on gleda sve što onaj snimak moj prvi. I kad naleti na nešto fino, izdredi. Dok ja ružnom iz daljine valkoviri. Rekao, Sejo, nemoj, ostane anoniman. Ako budeš ništa rekao, sve ću radim, rekao, nazvat ću ga opet ponovno. Jel, rekao ište? Nije ništa. Sejo, smiješan, što ga nisi ostala. Ali da si vidla, hajro, to je živa istina, vaha, bila je Mina. Dok ide, ono, znaš, ono, da je nešto fino, sve ovako, oči skoločio, dobro. Jo, dok je pođem ja nešto, ono, znaš da strmo klizim, on ovako dojde iz daljine od odda sve ja, a ne smiješno, a ne smiješno ni svijet. Kaže, šta si mu ti govorila, Bože, sve rekao dušo istinu, je li istina? Pa kaže, jest, ali nikud, hajde, on je ošao opet u 10 jutro, ja ne znam kod on, di će bit. Aha. Pokušio ovo. Pa očuo je gore sigurno bratu neku. Ne, da. Pa ja, neko imao je islam u kući. Nije, će, ne voli to. Nije ti rekao na tebe fehala, što ti ovo trebalo? Ne. Nije, Boga još kažem, ja njega sad znikom, doće mi šadi, ode u Hambilu, sinoć najedna će vape, pa ode svog šadija da mogu dočekat. Zaradila sam dvije dnevnice i kad dojde meni šadi da ja imam puno pred njim. Prošli put nije bilo ništa, bo ona uvedla da neko bavi trbom. Da, da, nagradi, nisam došla za njega, bilo sam došla i trebao. Kako nije ljupa, smo i onda jeli meso. Ma ona je koko, švita, Boga, otkud je ona došla, ja joj nemam pojma otkud ona koko. Iz kušuska, jel? Ja i ne znam da je no bilo ništa. Ne stjaš se, jel, pomagla? Pa ko je bio na kriza ono? Za koji? Ne, Mina. A, ko ona Mina? Ma ja, Mina. Hoće ostane anonimna. Ja. Ne mora ovo kod mene ostati niko anonim, on je sve izbjeg. Ona je bila sad malo prije u kadru, kad je sipala kahu, znači, ono, svi vidio. I kažem opet, kone moje, doće mi šadi, bujrum, kogod hoće, pričajte svoje priče, šta ste prošle u životu, nemojte reći da vas je čovjek udaru. Ja bi rekla da me ubiju, ne bi ga sakrla, ali nije, on mene puno voli. I zato bježi od mene što me voli, ne mora tu ljubav. Ne znam kako da iskaži, evo. I ja bižiram toga. E moja hojda, sanji muki. A Rija, sve si rekla. Vas dvije ste mi kombinacija. Pa ja, ali nismo blizu i vidiš ti da je kilometar od nje sam rekao. Ja, rekla. Nije baš i uzbrdo. Boga mi. Nije ti baš. Jesi okolo kilometara, ja. Ovdje si pola. O, pa i od ozdol. Ovo je snive. Ja ozdol kad god idim brdo, vićem ja. Allahu ekber, Allahu ekber. Ja. Jer ono, brže izodim. A ozgor subhanallah, kud ovdje. Da sporije siđeš. Subhanallah, kud ovdje. I ovaj rekao, dragi Allah, sad bi išla brdo, ne moram nogu. Ne meram će, Boga mi, ovo sam došla da ga Allah nagrao. Šta je bilo s noge, Hajrija? Pa sad ti kažem, otvorila onu komoru, bila u selu. Svašta mlila, pričala, svašta da Allah oprosti. I ti onaj, dok dojde kući, kaže Šimca, šta sam vam večer i uvijek, rekao da nisam Bog, da mi još i došla do akšama, klanjala bi on, da bi joj razmišljala šta ćemo, moramo ubiti i dvoje jaja pa leći. Lakše vam je popit, nemojte. Ja, samo što ono u komoru otvori, ona komora od onda bila mi ovako tešija puna na ninac, čeno je ovih piletini stvari. Opet je pila krivina. Ja, bolje je bilo da je prnila kroz prozor, nešto je mene odmah. Kako će prekrati? A, pila je znači iz sviždera. Ja. Puna tersija i odmah evo ovdje, evo, dragi Allahu, kako me je nako ošino, ono me nikad nako, niko nije ošino. To odmah ovako skoči, Boga mi. O, reko šim se, znaš to, Hore, mi ne smijemo kištu. Kaže, nemoj ništa da nas. Da mi nekitimo mjesto, mi to trebamo podijeliti. Meni, drago, aj nek me i ošino, sam da ne spremam, da ne razvijem. Samo reći da je on ustao da sprema. Ne, pa joj tu sad ti kažem, ono, ovdje on pošao, kaže, imaš piti, imaš ovog, imaš ono. Ali on, ono, džezvu došao klepeći, ono, džezvu, joj, prosipao prolima, gdje rekao, lati, sid, nema nam ko pomoć. Niko nije ni znao dobro zapit, ono, da me ošilo. On bio bolestan na večer, dojde moj Mirsa, kaže, šta ti je, babo, šta je, sunoć, nisi zaspu. Samo mislim, je, moj Mirsa, vidim, materijete noge, a Šimsović je, vozi je doktoru. U kuće me doktoru to nije probilo, to je samo oteklo, Boga mi.
Kućaš me, rekao doktoru, dragi Šimco, metnit će mi gips i sve. Još mi jedno smetalo langeto kad sam razgulila dole onu nogu. Yeah. O, ko je ona? I jel, sad ona, jel ti plova sad ta noga? Gdje, sad ćeš vidjeti. Da vidi. Hajde, daj, digni gore nogu. Ha? Digni gore nogu. Da vidim, ja sam medicinska sestra. Ja sam završila 12 fakulteta. Gdje da vidimo? E, drušo, draga, pacijenti ne plaću. Ja? Pacijenti ne plaću. koji su ti čarapi, draga? Pa ne, ja koji sve slo? O, što je ovo, debelo ovako? Njeno, vidiš, vide. Mošala, što ti je dobro. I, bogam da je došao prije na heftu, vidio što se crni kopan. Vidio ovo, hej, masku stavila, znara sad na usta, ona na nog. Masku. Ja, maska, pa tako sam znamo. Ja zbog. To je bilo skroz vaku, evaku, bogam je okolo. Tu je sve sa crni i prsti i sve di god je šta. Da vidimo ovo, kad smo mi bile. I, gledaj da ja sam masku stavila. Jesi, jesam, jo. Ponovi, masku ono, stavila, hoj. Vidiš, novi za ovo i bog ti dao, vidiš. Otav. Nemoj dole, spušaj, djeca stavim tu. Ja, djeca sam otav. Nemoj dole, ja očiti. Neka, nemoj se ti skirat. Jesi stavljala šta? Lid. Jesam, sine, i kupus. Odmah metnila kupus. Alkohola malo. Ja, nisam to, ne smijem metnit. Ne mere se klanjati. Ja sam odmah metla tude mi odmah bilo da ti kažem, pun galon salati, odmah jer ja metla salati. Otri kile galon. E onda sam kasnije naribala luka i malo sam sirćeta metla i odmah ono, to sam pometala. Pa sam onda metala oni, da ti kažem, odmah na one koru pa, ma nema šta nisam, imam gel onaj vaku, poslala mi ona sestrična iz Francuske još prošle godine. Kaže, draga, izašao rok, ma kakav rok, molim, samo meći. Yes. Samo šuti. Ali onaj, nemoj to meso je što ti je spalo. Nema čuti ovo da se ne sadi. Nego podijeli. Vidiš. Ovo je rok. Podijeli sirotinje, nemoj više to meso jest. Ja će. To ti je bilo previše i nešto. Vidiš kako se. Ajde da te obučem ja tu, bogam, lakše i meni, nek tebi. Ja ti stvarno ne veš. Lako, čere. Niko mene te noge nikad nije dodio, sam ti evo, je tešin. Vlastije Šemco se dirao. Ma kakav, on lipi već i drugi on je. On je bolestan od svega. Isto moj, moja hojro. Mi ćemo, ja i ti, ako Bog da na umru, pa ćemo se vidjeti. Ja, umrć tamo. Mi ćemo ja i na umru, ja i ti. Moja čere, šuti, kažem ja. Kaže, imam da ćeš... Čekaj, gdje je pogled? Ivo je drago, dobro. Ivo je drago, pa ja drogo, eto ti noga, ne vrata ti je, hvala Bogu, ispravo. Jes, čere, budem. Kažem ja, rekao ono, kad sam... Vrata ti je ispravno nogu. Oni, jesi gledao ono snimak u Čajlakovića? Jesi ikad gledao u toj snimak? I puštamo i mi za Ramazan. O, da, da. Ma ja, ali nije ono, znaš, mi smo tude došli na, kao on je nas pozvu, na onu... feštu da nam malo i održi voz i da se saberimo, bilo je onda 4 žena, joj, bili puno ono stolova, to je tude taj metak. I on ti je moj sinko nama, da ga Allah nagradi ovim ga putom selom im. Onda je doveo nam sviroća u putova metaka. I mi smo i govorile i igrale i svašta, Boga mi kasnije jedan čovjek je nagrebusio, ono je Boga islamska zajednica. Jes, Boga mi je fin čovjek, on je vesel, ne mere biti. Kaže meni, haj ispričaj. Pametno govori. Ja, haj ispričaj, kaže, eto, Zlote da ispriča kad je se udala, tako i ja. Hajde, rekao, eto, ja ću ispričat, u mene nema to, malo ću ja sam. Rekao, kad sam se tila udat, pa moj babo kaže, čer, hoš se udat, dobro razgledaj ovi buđavke. Meni nema škud nikad pobić pravu, samo moraš fino, na fin noći. I Allah ima onet, ljudi ako dojdu, neću da bude veloja, dobro. Boga mi oni dojdeš i kaže, moj brat, ja se ko hoću sakrit. Kaže, moj brat, haj ti, kaže, onaj gore, svi zna odu, kako on idoš i svi. Ja kroz prozor, taj kufer, ono pričala sam, samo malo dao taj, kaže, isječak. Kad dojdem za ova i dojdeš i još onih ostrino, jamiđa, dojde njegov amiđa, kaže, moj ostrine. Jeo sam joj jamiđa, kaže ona, jeo sam joj strina. Kaže, pa hajdi ti ona samo, kaže, bi voda se to sve udoje i ženi. I ja ti odmah obuću onoj papuće, moja činsina, jedna 37, jedna 40. I ja dole kući, moj ide im joj ko avion, kaže mi ona jamiđić. Ma ljuti je toj čovjek, rekao, oni što je najveći u svatovima. Jer najviše je bilo onih sve sitni ljudi, 7 puškora, Boga mi. I sad kad smo mi dole došli u kuću, dragi Allah, imeli to samo bukasto i ono u bešiki, ono u naramku, ono i meni metniš i ono stolicu. Ja im mislila da je tri noge.
četiri noge, ne imao bume, on je treći, četvrti. Izložili je? Vjetnici što ima u buđak, jedna ti moja kaže sam što si da malo ima. Izložili? Malo da upade od. A mina još? Buga. Nema noge, ode? Nema noge, ode, malo da. Oni viću, kaže, grno rano moja, grno rano moja, kaže, ja mladi, ja, tamo tražim onu papuću, što je broj 8 i broj 7. Dragi Allah, svrknuti se traži, moj, to su mi rekao, ozgor curski, debu, oni šta tražite, nosi vas, joj, grno rano moja, to je puna kuća, ono, zova mi drži ono dite, ono, vamo u Beški, sve krva, jadno, lipi, oči došla ovako. Hvala Bogu, kad sam ga oženila, lipi moj Šemco, i sama mislim, jer ti jes mlada, kad će umrt, Bog te stvorio, i kad će mi to sve krva umrti, on još nikad biti ovdje šef. Nikad, i grno rano. Eto, ona umrla i sad nisi. Ja nikad, čeri, moj, pa zato kažem, imamo crne čorape, valik mi crno se piše. Pa sam, ja, pa to. I hajde, puno to kuća naroda i ono, dica to vriju, bo tamo, on veli taj sad čovjek, hoće mi ići ko za heftu, znaš, u vojsku, ja zašto na osjetstvo. I on ti mene ono govolja, eto, isto ovu curcu sad tamo, on. I uvijek kad me puće od ovaj ovdje ovaj kotka, hoće od onog dasku. A što? Uzmo me ubiju. Pa eto što je odno ovdje, drago fe hoda. Skazivo ti ljubav na taj način, što ti nisi se mogla sjetiti. Pa kaže, ja znao koga ću, pa je puna kuća naroda, moja njega nije nisti bilo, šta je odno, on jedva čekao, on je u tače, 15 dana mi sad. A, ubi me, dragi, alo, umilion. Mogu ti bubrege poizbiti. Kaže, sve krva drogo, ne visla što je drogo, rekao, mama nisi ga trebala ni ženiti. No, lip, ti otišla s tim psihijatrima. Ja, boga mi. Ko na psihijatrima. Ne, grzne rane moje, rekao, i oda on u vojsku, meni drogo, joj, brate, sva sretna. Nema više ništa. Ja. Kaže, ona je, kad sam ispričala, ono mire, to mi je Čajlaković. Kaže, on, e sad, kad je, kaže, došao iz vojske, šta je onda bilo, je li udaru po udaru, rekao, kad god je ti to jest. Dragi Allah. To jest, hojera, pa to ne, ne, ne sumljam. Ja, Boga mi ne lažim. Ona me je zatekla jednu uče, vidio, smiran je, dragi Allah, da me neće, jelo. On će opet hajde ovo gleda, tako Bogu. Ne, gledao, on jedva čekao sa šta će govorit, jo. Ja. Samo ti hojera govorit. Ali eto, ona, da ti kažem, ja. Ma kakvi, ha? Što nećeš? Nećemo, ćemo, i ovo pusti. Ma samo ti to nećeš. Pa što nećeš? Mi smo i došli da mlotimo. Pusti. Ma ja. Tabu su. Moj, ja. Ja rekla teško se treću između njih dvije. Što ti to? Nije ima veze, bo to nije ništa nepošteno. Mislim, sve istina. Mi to znamo, ja i ona. Ja, ja. I znao i on. I eto, Bog ti dao kasnije, insom, kad je došao iz vojske, haj pod kiriju, pod kiriju, u jednu kuću, u drugu, u treću, u četvrtu, ovom je sad možda peta, šesta kuća, osim mog oca, pa njegovog oca, pa pod kirijom jednom, drugom, pa u treću kuću svoju, pa sad i ovo dolje. Samo hodam, huda i sto izbjeglica, Allaha mi. Ali ne ima me vake žene u devete ruka, samo sam ja, na primjer, eto, sebi fina, već da ne koritam. Ja. Nek ti sam zdrava i živa, sve se to mora, ja, fina si sve. Svakom, ona ja, Boga mi što ja, nikoga ona ne dira, meni je hojera droga, Boga. Svak viči, ma Jesse, kako se ono, ono i ja, Boga mi svako mi je na domu, me na telefon, najgore njemu ide na živce, znaš, kaže onaj, baš mu sestra moja viče, kaže, bolam Šimson, imaš ti se šta ljutit. Tu ćeš ti platit, to je televizor, to je telefon, nekoga nikad ona ne podigne, ono znaš, jer toliko ti je taj paket. I gotovo, njemu ide na živce. Da se zove kućni telefon i ne tuši ja, se ništa. Kaže, ona priča, pa ti nazovi svoju sestru, svoju braću, svoju, svakoga, pa ja. A ja volim to priča, što evo znodem, ja sad ofatim telefona, ispričam se ko sretno, isto sam bila cijela, metnim ovdje telefon i sad pletim u dragi, šari, donesi meni. Hvala Bogu, ovdje kad imaš još koga nazvat. Ja, jes, Boga mi, eto. Sad ti kažem, taj mi brat u bolnici lipe, hoće ošao prikući. Bože da malo dadne ozdravljenje, ovi su ostali svi zdravi. A imam zeta tamo u Francuskoj, lipe oči, ma poselamnjivam i nju i njezinu djecu i njega da ozdravi. Kaže, plaho je sad, eto se razbolio, kaže, ako ne bude mu lakše, da će na dijalizu ni bubrego, znaš. A ko ti je zeta? Mirovolem, ono, sad moja tife, zet njezin, Alma i Mirovolem. A, dodao me čovjek. Ja. Aha. I kaže, im rekao, dragi Šimco, zaboravili ga onda posalamiti Mirovolema, 100.000 salamoj da nam ozdravi, da nam opet uđe u Bosnu. Boga mi, tako je ljudina i po, Boga mi. Šta ja znam, eto, nisam bio što godirca, ali no, pa će mi virati na ugla kad se sve završi. Kašnije. Uh, opasno je to kad napane, a ne ima ono šta.
Da ga sada nas snimi, jel da? Ja. Kad on fino ode, onda nama svašta nešto nampa. Ja, da se on hoće sad vratiti, da on znao. Da ja, kada onda tek nas snimo. Gdje da se mi selamo, a ja izaći koga jagi, a vi se sjećate. A vi se sjećate, eto, znači, a ja ću biti ispred vrata. Pa šta se sjećate, vidio se, ja sam likala samo štancaju, ližu. Sad je meni, onaj, moj Huso Ugorak donio telefon. Kupio mi broj. I ja, meni je instalirala Mina Viber. Ja ti šaltam, ti govoriš šta god hoćeš po 3 sata, ne mići. Ma ja to, šta radim, samo ližem, idem fatat po putu Vojles, idem tamo nju i tamo. Internet. Ma nema hore, ja sve gledam, živo. Kad ugledam Šadi, ja odmah ga pritisnem, tu. Evo. I like. Odmah ti dadim. I like, dobro. Liću, samo sebe neće da gledao. A ne volim sebe gledao. Zašto? Znači, ovo što se čuje, a ne vidi je Mina. Znači, moja glava kad se okrene, to je kona Mina. Znaš što, ja imam traumu kad sebe. Možda i tebe reko prizivaju tamo, kažu, njuje stoji, šadi, snima, svakakve ovi. Puzno, reko ono. Pa bude ono komentara svakakve. Ali ja sam čitala komentare stvarno naše. Ja. I traži od Šadija pretežno da dojde još da snimi, biva ono, znaš, sa mnom, hoće još tiho epizoda, žena. Ja sam to sve pratila i pratim, ali ja to ništa neću da komentaršem, no to neću da govorim uopšte ništa. Kome pašem, pašem, kome ne pašem, alohim, onet, ne mora me ni gledat. Evo, ja ću iskoristiti priliku, znači, ovo, kroz priču, a i gledalcima. 99% komentara su nepoznate osobe. Jesu. Lažni komentar, lažna imena, lažni. Aha, neće da znači, reći koji jesam. Tako je. Sad, ti komentari ne mogu promijeniti puno. Ne. Međutim, mi imamo brojeve tamo naše. Jesu, to ti ne. Koji su ispod svake priče javni. Ko želi, ko misli nešto da sugeriše, da da kritiku, da nas uputi, da nekoga snimimo, ko želi da ponovo Fehadu snimimo. Takvi ljudi su nama pisali direktno. Yes. Sa imenom i prezimenom, pa te nazove, pa ti se predstavi, pa kaže svaka čast, pa da ti snimi Fehadu ponovo, snimi Hajriju ponovo. Pretežno su tako komentari. Znači, ja sam čitala komentari, nemoj da te komentari, znači okahari. Deset dana su oni mene toliko... ti komentari da ja više ne mogu sebe gledat na tom televiziju. I odmah vićam, rekao, mene sad prijatelj da gledaju ko ima udar. Sam ko ima udar mene gledao. Ja ošla ženi 10 puta me ponovila, rekao, gdje nosi me, ona više nosi televizora. Ja ne mogu gledat sama sebe. Zato neće žene da se snimaju. Sve ove žene iza kamere što su. Ona zašuti, veli, šta vi pričajte. Gdje ti čeri mero govori, gdje su ti hajra, hajrija, dočita, hajrija. Draga naša masa, se ona mi moju i njezno Mirana. Da nas i ona vidi. Ako ima volju, nek dojde, ali ako Bog da kad bude pečinjaka. Jer nemamo mi sad šta vidi. Sad ne meremo mi sad ništa iznositi. Moja, ne znamo ni kako.